i korake, tako da vam pomognemo i da vam damo pre svega podršku. Dobro, znači početci su teški, tako da mi smo prijatelji koji... Četiri godine, pet, koliko da je pete godine? Sad je već peta godina, da, ali mi smo već... Često, ovo ima problema da se... Jer nema ništa lepše, čini mi se, nego da najmlađe sugrađane usmeravate prema sportu i futbolu, tako? Da, to se mi zapomno. Baš ne, da. Eto sad, pošto smo mi zvanično posta, evo, zvanično mi smo vama skromno i poklone doneli. Ovo je paket dresova, odnosno set dresova, za vas, za nas. I dobili ste dve nove lopte, tako da... Hvala vam puno. Zahvaljujem. Daćemo sve od nas da saradnja bude što bolja, što lepša. Neke mi nešto su... Imamo se kako komandačira gdje se sam... Mi smo zadnji Zlatko. Ajmo, ne pazimo da preduzmemo. Zlatko, pozdravno vreme. Dostanin. Mem buljaša. Zlatko, što je tu pažnje. Da pomogu. Rok i ja se njima puno zahvaljujem, stvarno su ljudi za saradnju, za svaki koga, mislim, sve što nam treba iz romsko naselje, tu smo stojimo na usluzi u bilo kom pitanju i nadam se da će saradnje i dalje na ovoj zavisajni stavi. Kako ti? Imaš nešto kažeš? Evo ovako, naravno podržavam gospodina Bažu, veoma hvala za vašu podršku. Ja u slučaju nadam se da ću imati veliku saradnju, znamo se, znači i bez predstavljanja svi vas znam. Šta da vam kažem, hvala, po srcu za ovi pokloni, mi ćemo dobiti još nešto od sportskog centra, nešto mi je obećao još. Znači, kao što je rekao Aleksa, svaki početak je težak, ali trudit ćemo se da budemo saradnji i da ostvorimo jedan nivo i da budemo složni i da bude to sve kao što treba. I evo, zamoljavam ekipu da pozdrave ove ljude jednim velikim aplauzom.